Dobar dan, da li sam live? Dobar dan, dobrodošli na moj live stream. Vlad će doći uskoro. O je, tu ste ljudi, polako dolazite. Gdje sam? Ja sam trenutno igramo. Dobrodošli na Spectral SMP. Prvi, bravo, svi ste prvi ljudi, svi ste prvi, ja verujem u vas, znam da ste svi prvi. Pozdrav svima, Vlad će doći veoma uskoro. Da vidimo samo... Jao, kako je... dobro. Dobro, nema veze. Ja ne znam da se snađem sad po ovim streamovima i po svime, ja sam noob. Ali, uglavnom, dobrodošli na Spectral SMP. Uskoro će doći Budmaster, da li se dobro čujem, ljudi? Pretpostavljam da se dobro čujem. Pošto niko od vas ne priča, ne pri... Niko od vas ne priča da se loše čujem. A se čujem? Hvala se čujem. A se čujem Minecraft. Da li čujete ove skeletone kad padnu? Trebalo bi da čujete. Trebalo bi da se čuje, jel da? Jel da? Jel da? Da, dobro, super, rekli ste da. I zadovoljna sam, kao što vidite, izgleda malo drugačije nego što sam izgledala pre. Imam nove upgrade, dakle, na primjer, ovaj Skeleton Skull. To je nešto najbolje što ja imam. Imam ovaj shield, kao što vidite. Samo što mi smeta, ne vidi ništa, nemam teksturu, ono. I od ove epizode sam odlučila da ćemo da izgradimo moju bazu. Znači, napokon ću ja dobiti svoju bazu. Samo što, pošto sam ja noob, treba će mi pomoć od Bloodmastera. Bloodmaster će mi pomoći da izgradimo bazu za mene. Ali, put do površine je veoma dug i veoma naporan, tako da krenut ću već sada. Imam hranu, imam 5 hrane da stignem do gore. Biće teško, ali verujem da ću uspjeti. Snovu pozdravi Begu, hoću. Evo, sad ću da ja pozdravim. Evo, neko u četite pozdravlja. Čekajte, moram da pinem poruku. Niko, nije još poslata poruka kad... samo sekunda ljudi, bit će to, samo sekunda, trenutno rešavamo tehničke. Izvinjavam se na čekanju. Tu sam i dalje, ljudi, izvinjavam se. Pokušavam da nađem svoj stream, evo ga, uspela sam. Ok, da se ovo, pa nećemo da slušamo mene. Please, mutej se, hvala ti. A nešto mi zuji mikrofon, što mi niste rekli? A ovo što zuji? Čoveče, ne valja ovako da zuji. Ne valja. Ne valja. Samo malo ljudi. Ja se i dalje ne snalazim ovome kako treba. Samo želim da sebe možda malo smanjim. Al bolje? Ma, valjda se manje zujim, ko zna. Ko zna? Sekundica. Ljudi, uđite na moj Discord server, poslala sam ga u chat, samo ću pinati poruku, pin message. Eto, pinovala sam poruku. Moj Discord, ne čujem se, kako se ne čujem? Samo sekunda, ljudi, samo sekunda, ja moram da vidim da li se čujem. Da? Pa čujem se. Ljudi, uđite na moj... Pa čujem se, ko je rekao da se ne čujem, lažeš, čujem se. Gde je Spider-Man? Spider-Man, ode mi Spider-Man, koliko ljudi brzo pišete, ne mogu Spider-Mana da nađem, ljudi. Gde je Spider-Man sad? Evo ga Spider-Man.
Spider-Man, Ed moderator, čestitke Spider-Man, sad si moderator. E tako, sad ja odijam ovdje ovo i mogu da krenem kako treba. Ok. Ovako. Znači, imam sve otvoreno. Teško mi bez mojeg pomoćnika Godmastera. Inače, moj pomoćnik Godmaster gleda chat, imam drugog pomoćnika Begu koji isto gleda chat. Dobro, moj modovi sa mog Discord servera u koji treba da uđete discord.gg/britishmango, uđite svi u server, pinovane poruke u chatu. To je moj Bloodov server, ali svi znaju da sam ja tamo glavna. Snovatik, ti se baš dobro čuješ. O, hvala ti. Hvala ti puno. Wow, kakav stream, samo FK LOL. O, izvini, molim te, morala sam prvo da podesim sve. Izvinjavam se što nisam odmah čim je krenuo stream, krenula da bijam Ender Dragona. Može slow mod. Ne, ja bih vrlo rado stavila slow mod, ja znam kako. Možda ako... Nope. Nope. Ljudi, ja se ne snalazim. Stavit ću slow mode ako se snalazim da stavim slow mode. Mada ja teško pratim chat. Kako se stavlja slow mode? Slow mode, slow mode. Da li je ovdje? Treba bi da možete, pa... Kako? Ne znam. Ne znam, ne znam. Hi, jao, jao, jao. Ne znam. Ne znam, ljudi, kako. Ne znam, iskreno. Iskreno ne znam kako se stavlja slow mode. Ne znam kako stavlja slow mode, izvinjavam se, neće biti slow moda na ovom livestreamu. Šteta, ajmo mi na površinu. Pre nego što svi polude, što se ništa ne dešava, nije mi otvoreno kako treba. Sad jeste. E ljudi. Uskoro će se pridružiti i Bloodmaster. Čuješ se glasno. Jesi li stvarno trudna? What? Ljudi, vi niste normalni. Stvarno niste normalni. Pozdrav za Aleksa. Zašto sam to pročitala? Pročitala sam poruku koja kaže pozdrav za Aleksa, dobro. Šta da pitam Bloda? Blode, pitan te. Gde je Blood? Rekla sam Blood će doći za minut, tišao je. Ko je pustio villagere? Zašto su joj villager napolju? Dobro, villager je pobegao. Ovo je Zobra. Zdravo Zobra. Neko je sklonio moje oko odavde. Otišao je Zobra, uvredio se što sam ga udarila. Izvini Zobra. Ponesila me Ender Pearlova. Au, au, au. Šta ćemo sad? Nesila me Ender Pearlova, ljudi. Ja bi ovo fiksala, ali ja mi osjećam da ne znam kako. Mogu probati, ajde da... Bila je greška. Bila je greška, ljudi, bila je greška. Morat će neko da fiksa. Morat će ovo neko da fiksa što sam ja pokvarila. Treba će mi jedan sign. Znači napravim sign gdje ću zamoliti nekog da ovo fiksa. Ovako. Eta, sad ćemo se skloniti sa mjesta zločina i praviti se da se ništa nije desilo. Gdje je izlaz odavde? Ovdje je izlaz odavde. Kako si ti, Snovatik? Ja sam dobro. Hvala, drago mi da si dobro. Ja sam također dobro. Omega pikak se zove Florian. E da! Pokazat ću vam ja sve što je novo. Samo sekundu da se ja sklonim odavde. Kad bi znao, ali imam elytru, imam elytru. Pokazat ću vam ja sve svoje nove stvari. Ajdemo prvo u piramidicu. Opa! Pa gledaj, dobro napred ova piramida. I ovdje sve ovo, ne znam šta je. To nešto Marko i Blood prave. Nešto opasno, ljudi, nešto opasno. Ali meni je važniji ovaj moj storage ovdje, ajde. To će zapravo negdje da je lepo. Ajde negdje da je lepo da ja pokažem sve što imam. Ajdemo vamo gore. Oh. Gle, uspjet ću ja, ljudi. E tako, uspjela sam.
O, nam je, da, zaboravio sam se na mjesto da streamlam spema moj Discord. E, znači, ljudi, ovako, znači, ovo su sve moje stvari, ajdemo prvo tour stvari. Ovo je Skeleton Skull, to je moj Skeleton Skull. Ovo je moja Elytra, imam Mending na sebi. Ovo su moje papuči, moj Feather Falling i Mending, vidite. E, ovo je moj mač, zove se Bego. Ovo je moja sekira, zove se Bloodmaster. Ovo je moj bow, zove se bow. Ovo je moj shovel, kad sam pitala Bloda kako da nazovem shovel, rekao mi je kako god želiš Lea, tako da se moj shovel zove kako god želiš Lea. Imamo pickaxe koji se zove Florian. To su sada sve, ali verujem da ću se kupiti još divnih stvari. Meni treba sad hrana, idemo kroz hranu od Bloda. Samo što ja ne umem da koristim Elytra, imam osjećaj ću da umrem. Bum. Idem ukrast hranu. Nadam se da Blood ima hranu, mogla sam ukradnem hranu i odande, ali sam zaboravila. Nema hranu. Ovdje nema hrane, ovdje nema hrane, dobro. Dobro. E da, ovo zaboravila da se pohvalim, ljudi, znate ovu njihovu kockarnicu? Mislim, totalno legalno DOO. E, ja sam dobila glavnu nagradu, znači to se nisam pohvala. Dobila sam glavnu nagradu Diamond Block. Išla sam u mining, sakupila sam 17 dijamanata i dobila sam Block of Diamond. Znači, ljudi, nevjerovatno, nevjerovatno. I 9 dijamanata imam još mojih, naravno. To si čitala? Ne. Dobar dan, Blode, Blod nam se pridružio. Imam ja hranu, nisam znala. Te ja sam da ću kradem hranu Blode, ali nisi imao hranu. Aj, da, ja sam sve od sebe. Zaista sam se potrudila. Okej, okay, nek si se ti potrudila, ali ja sam čuo da za mene se ovdje desio neki prank, nešto se desilo. E, da, čekaj, idem s tobom da... Čekaj, zapravo, ne znam gdje ćeš se sponaš. Samo se ti ne sponaš. Ne znam nija. Ja ću te naći. A jel ti znaš gdje je taj prank? Ja sam gledala malo stream, ali iskreno sam gledala jako kratko. Ne znam iskreno gdje, ali vjerujem da ću te naći. Ajde, dođi. Jao, da vidim da li će me biti strah ili neće, ili hoće. A znam gdje si se diskonektovao, da li se sjećaš? A negdje kod kockarnice. Dobro, neću te. To jest, kod totalno legalno deo. Dobro. Pa da vidimo sad. Okej, šta? A... Ne znam gdje si. Šta je ovo? Ja... Ja sam u endu? Epic prank. What? What? Jel su oni moj enderpearl šiknuli u end? Iskreno nisam znala da je to moguće. Ja nisam nikad u end otišao. Ovo nema smisla. Kako sam ja u endu? Pite rampu, tu ti je. Rampa, možeš li mi objasniti kako sam ja u endu? Ovo nema smisla! Ljudi, ako želite da znate kako je Blood došao u end, preporučujem vam da pogledajte stream od rampe. Ovo nema smisla. Zašto sam ja u endu? Ništa, ode ja onda, ja se moram bacit da preživim. Preporučujem ti da prvo pronađeš ender chest. Da. Jesam, našao sam. Dobro. Ovo nema smisla! Epic prank, ljudi, epic prank. Ja ovo nisam znao da je moguće, da se može... Nema smisla, zašto? Kako? Zbog čega?
E, ljudi. A gdje si ti sad? Šta ti radiš? Gdje ćeš ti? Ja se spremam da napravim svoju bazu. Tako da kad se vratiš, ta moja baza će biti napravljena od Irona ukradenog od Zobre. Logično. Ništa, ne brini ništa za moje zvukove, to je samo zvukovi sreće što sam živa. Aha. Jako riskantno ulazi. E, si vidio piramidu? Da, napravili su izlaze, ulaze i tako. I zlato i sve to, jesi vidio? Da, sve sam vidio. Baš dobro. Ne, smrdi sve što oni naprave, smrdi. A, dobro. Eto, toliko da znaš. Gde, zašto Iron Golem Farma više ne postoji? Mislim da su ju pomakli prema dolje ili tak nešto. Kažete, kako će ja napraviti svoju kuću od Irona, bez Iron Golem Farme? Ja moram, samo malo. Okej, okay, kihnije sam. Ja želim... Hvala. Ja želim... Gdje je Iron Golem Farma? Halo? What? Ne! Moji planovi... Neće biti dobro. Stvarno, katastrofa. Okej, okay, ja ću ti se uskoro pridružiti kad skontam kak da napustim ovo grozno mjesto prije svega. Grozno, apsolutno grozno mjesto. A, pa šiknem Enderpearl ovdje. Zapravo mog milijun Enderpearla baciti, to će me ubiti. Ja sam i dalje duboko povređena i razočarana. I ja isto. Evo me! Gdje si se spawnao, Blode? Hello! Evo ga! E, si spawnao kod Bradera? Ne, spawnao sam se dolje kod Villagera, zato što sam tamo inače ostavljao stvari. I onda sam tamo odlučio spavati, ali inače spavam uvijek kod Mr. Bradera. Uglavnom, dobrodošao ja! Konačno! Dobrodošao, Blode. Blode, pre nego što krenemo graditi moju kuću od 29 iron blokova, želim da još jednom odigram loto. Znači, samo jednom. Još jednom? Da, nadam se da je nagrada i dalje tu neka. Želim da prvo, ukoliko nije, želim da se stvori. Želim da nagrada bude moguće da se osvoji. Gledaj, gdje si ti? Ja sam kod kladionice, mislim totalno legalnog objekta. Totalno legalne kladionice, okej, okay, razumljivo. Čekaj, samo malo da si uzmem ove... zaletenje. Zove se Elytra. Ne, ono drugo, čim fireworks. Se leti Elytrom. E, fireworks, tako je. Viš da nemaš pojma. E, mogu bi meni napraviti škoj firework. Imam dovoljno. Sa mene. Zanimljivo kak je ulaz u ovu piramidu. Skoro točno u vodi. Ali najdobro. Dobar dan ja! Dobar dan ti. Ali sviđa moja kapa, Blode. Skeleton! Ja sam duboko uvređena i povređena. Hvala ti. Nema na čemu. Šta? Dobro. Blode. Dobro, reci. Ajde da igramo igru. Aha, ovu dolje... Čekaj, ovo rupa u piramidi. Ali ovo treba da bude tu. A to je Marko rekao da mu eksplodirao creeper. Okej, onda fair. Onda sve u redu. Da, ali radi ova. Iskreno nisam siguran, čekaj sam da provjerim. Neko je neš bio mrdo i onda je prestala radit, da. A sad ću ja isprobati da vidimo da li radi. Ajde. U biti evo tebi Iron Block. Ajde, zašto Iron Block? A zato što je sam testna verzija još uvijek. Dobro, stavila sam Iron. Mislim da je Marko smrdo sve, ali nema veze. Nema veze, a možeš ti mi objasniti šta su ove građevine iza? Jel imaš možda jedan redstone? Jedan samo redstone? Imam, sad ću... Blode. Sad ću oduzim odavde od iza. Ne brini, ima koliko hoćeš. Ne, nemoj girat, molim. Šalim. E, našao sam si. Ne vidimo što kaže chat, jesi li ti u Blodu rodu? Hvala Bogu nismo. To bi bilo jako čudno da jesmo. To bi bilo veoma čudno.
Da, ljudi, uđite na naš Discord server, zapravo je moj Discord server, ja dozvoljavam Vladu da kaže da je također i njegov. Aha, totalno. Da. Što znači, da li možete kažeš IP? Ljudi, da vam kažem IP, niste whitelistovani, tako da ovaj server je samo za whitelistovane. Nažalost. Whitelist, whitelist vam znači bijela lista gdje oni moraju unest vaše ime, premium naloga i onda sam takav nalog može ući. E. Da. Za, to je za one koji nisu znali što znači whitelista. E, sad znate. Okej, okay. Eto. Ajde sad probaj ovo. Baci iron block, evo ti. Imam iron block, ovo je 31, sad imam 30. Okej. Okay. Ovo vidi. Okej, okay. Evo ga. O, ima i nagrada, bit će neka nagrada, sigurno. A ako pogodiš točno taj dijamantni blok, naravno. Da, naravno, naravno. Da vidimo, da vidimo. Samo da se ne vrti zauvijek, nadam se da neće. Evo, neki osjećaj da hoće. Neće, ma neće, sve okej. Okay. Blade. Neće, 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 ne brin se, nekoliko krugova napravi. Ne! Dobro, jednako sam platila samo iron blokom, tako da urede. E, sad sam spremna da platim dijamantom. Dijamant? Ajde, dođi onda ovdje, evo ti. Ne, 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 ne. Ova ti je bolja, vjeruj mi. Samo želim, želim prvo da vidiš. Da li, da li je tu diamond blok u rewards? Pošto ja sam ga uzela prošli put, osvojila sam ga. Nije iron blok, nije diamond blok unutra. Da li ima nekog rewarda ili... A, gledaj sad ovo. Ja ću ti sad reći da li imaju... Ne smiješ ti pogledati ne gledam, unutra, ne gledam, to, ne gledam, to je protiv neću. Pravila. Protiv pravila, ja sam poštujem zakone. Tako je, eh. Ima okej okay nagrada. Ja ne želim... Sad da li će... Sad da li će vrijedit, ne znam, ali probaj. Ne. Šta da ti kažem? Probaj. Ne. Neću trošiti svoj pro... dijamant. Ajde, ajde, probaj. Vjeruj, vrijedit će, ajde. To mislim u tvojoj okej okay, nagradi koje će vrijediti. Okej, okay, okej, okay, evo jedan free spin, jedan free spin. Žao mi free spin, dobro. Jedan free spin, ajde, jedan free spin, dajem jedan free spin. A gle, moglo je biti gore. Moglo je biti gore. Izgleda se neka greška desila, vi ste trebali dobiti dirt block. Međutim, slučajno ste to dobili, tako da molio bih vas samo da to refundate. Izvinite, molim vas. Ja sam negdje pročitala da ovdje je no refunds. Slobodno nađite pa ćemo vidjeti da li to postoji. Vi ste to rekli u vašem videu, gospodine. Aha. E, to je moguće. Mm-hmm. Ja nisam ni jedan video snimio na ovom serveru. To je rekao Marko u svom videu. Ja sam glavni faraon ovdje, tako da se mene sluša. Kad bi pitala Marka da li bi dobila isti odgovor? Da. On bi rekao da si ti glavni faraon ovdje. Da. Ne, ne, dobila bi isti odgovor, on bi to isto rekao. Ja sam glavni faraon. Okej, okej, okej. To ima više smisla. Moram da priznam, to zaista ima više smisla. Yep. Nemoj nikome reći, ali ja sam pokvarila nešto u bazi. Šta si pokvarila? Ništa, ništa. Ništa, ništa strašno, ostavila okay. sam sign, samo sekundu, zvolim mi telefon da ignorišem poziv, tako. Okej. Okay. E, Blode, sad treba da napravimo moju kuću, okej? Okay? Okej. Okay. E, dobro, da, piti gdje je iron farm, dobra ideja. A zašto hoćeš od iron bloka opravo, to nema smisla. Evo, prati rampu. Au, malo mi laga server, au, malo više mi laguje. To je bitno. Da. Evo me. Halo! E sad mi njega moramo pratiti. Da. A evo, prati ga. Kako? Zašto? Kako? A to mu je zalagalo mu je zato sigurno. Moguće. Evo nas. A, ima smisla da je ovdje u ovom velikom tunelu od Irona. Ima smisla. Ha, misliš? Ma ne. Ma ne moguće. Gle, uzet ću samo jedan stack. Uzmi sve. Dva. Uzmi više stackova, slobodno. Dva stack. Okej.
rešeno. E da vidiš šta sam pokvarila, dođi. Mislim što nisam ja pokvarila, što se sama pokvarila. Ajde vidim, ajde. Ne, ja sam tada vidim šta je ispod, kako se to fiksa, vidiš. Vidiš. Sad će... Ti si baš nepoštena oko takvih stvari, ti se baš u to ne razumiješ najbolje. Sad ću ja tebi pokazati. Jo, ne. Ne. Također, Bloodmaster stavi svoju perlu ovdje. Okej, okay, čekaj, šta je ponestalo perli, ja ne znam fiksa... ja ću ti fiksat. Aga. Aga, fiksano, sad ima perli. Kako si... Pa ja sam najbolji. U čem je problem? O, 1000 gledalaca, to ljudi! O, hello! Hvala vam na 1000 gledalaca. Dobrodošli u moj stream. Svi. Ovo je Spectral SMP. To je moj stream. Dobrodošli u moj stream. Ovo je Spectral SMP, igramo Spectral SMP, idemo da pravimo kuću od Irona za mene. Tako je. Samo idemo. Samo da ukradem još Iron. Maznila sav Iron. Ne, nisam sav, ali mislim da ću uzeti sav. Mislim da ovo special occasion iz obra bi se složio. Ajmo. Ne, ja ne bi se složio. Idemo. Tako. Ajmo. Okej, okej, gdje idemo? Da idemo izaći ja odavde. Krša. Mene nije bilo dva dana na serveru i odmah. Ja ne znam, jesam ja slučajno ostao u igrici ili tako? Da, pa su onda oni bio mene. Bio si u igrici, to kad sam gledala stream ti si bio, bio si tu. Ali što je najgore, ja nisam stvarno bio tu. Samo me nije diskonektalo iz nekog razloga. Da, oni su gledali ja se da se mrdaš. Gledali su da se pomeraš, pa su mislili da se pomeraš, da se mrdaš, ali ti si spavao. Ali ja nisam uopće u to vrijeme stvarno bio na serveru. To, isto koji Marka kad je ušao pa ga je ubilo, ono kao... Da, sjeća se. E, gledaj. Sad tražimo dobro mjesto za moju kuću. Ajde, da li imaš neki predlog? Imamo 5G mrežu ovdje kod svećara, da se zna. To su nam vjerojatno kamena torta izgradili. Ne, to je naša 5G mreža, šta je tebi? Šta nećeš 5G? Da, hvala. Pa da, jer sad mi pričamo preko 5G mreže i da tog nema tamo, ja sad ne bi s tobom mogao pričat. Tako je. Evo, dođi ovdje, pogledaj, vidi. Dođi kod 5G tavera. Nema tu mjesta za moju kuću. E, gle. Sad se čujemo. Blode, da li se čujemo? Ne čujemo se, morat ću da popravim ovaj zločin. Zdravo, sad se čujemo. Zdravo, fupe. Evo ga, sad se čujemo. Dobro je. Ne, nemoj. Tako, vidiš kako se... Ne trebaju nam reći da se sporazumevamo. Ja si ispričao. Vidiš kako reći nisu potrebne. Pa da, mi inače nikad ne pričamo kad ne snimamo. Pa da, mi samo imamo one... Govor tela, govor očiju, govor nosa. Da, i dimne signale se šaljamo. To najčešće, dimne signale. Da. To su signali po dimu. Bode, stvarno ne želiš da te napadnem. Evo ti, to je moja plaća tebi. Okej, okay, idemo tvoju kuću izgradit. Nisam zapadala. Hoćeš u pustinji? Tamo je zauzeto, tamo je sveti kak... Šta je to? A, to je farma, Iron Golema. Bode, gdje si... O, vidi ovo što mrkvica ovdje gradi. Pa vidjeli smo to već. A vi ste vidjeli? Pa i ti si video. Pa nisam, vidiš da je izgrađeno malo više. A vidjeli smo malo više. Ti ne voliš mrkvicu, priznaj. Volim mrkvicu, pa to je Markovo dete. Dobro, u pravu si, okej. Dođi. Zaboravila sam da koristim lajtu. E, gle, ovdje će biti moja kuća. O, zapravo cool lokacija ovdje. Da, znam. O, stvarno je dobra lokacija. Da, Blode, pošto ja toliko dobro gradim, ti ćeš mi pomoći. Ne, bit ću... Bode, ti stvarno želiš da tu... Bode! Bode, stvarno ću te... Bode, dobro. Gle, ne, sam si to tražio. Oh my gosh, što su ovo zvijezdani ratovi?
Sam si to tražio. Pa pusti me da gradim, čovječe. Ej, nije to fair, ja ne mogu da koristim elytru. Evo ga, prvi kat je već gotov. Idemo odmah na drugi kat. Tako. Tako, na drugi kat idemo izgradit. Super. I... gotovo. Jel ti se sviđa? Evo ga, evo ga, oprosti, evo ja ću to sve, ja ću to sve! Ajde, dođi, vrati se, sruši i oprostit ću ti. Snomatik, vidi ovo, dođi ovdje, brzo. Svidjet će ti se. Kad bi znala da letim, evo. Samo polako da sada sletim. Vidi ovo, dođi. Samo polako, Blode, samo polako. Sve u svoje vrijeme. Gledaj ovo. Šta? Pa vidi! Šta? Neko ti je kopirao dizajn kuće. Kad te uhvatim, neće biti lepo, Blode. Znam. Okej, okay, idemo ti sad stvarno planirati kad ti se ovaj prvi dizajn nije svidio. Ne, nije mi se, ni malo svidio. Dragi gledaoci, da li se vama svidio ovaj dizajn? Da. Evo, nisi dragi, ti da, nisi da, dragi gledaoci. Chat kasni, livestream kasni. Tako da još ja niko sam, ne piše. Ja sam dragi gledaoci. Ti nisi dragi gledaoci. Tako je. Može li neko poslati Discord? Discord je pinovan. To je discord.gg/britishmango. Ako želite tam... Vidim što hoda! Vidim! Vidiš da svi pišu da im se sviđa. Šta ti letiš bez veze? Ja stignem 4 kuće izgraditi. Jao, lago je server. Jao, maj. Ali tebi lago je server ili samo meni, on 2 FPS-a. Samo tebi. Šta je ovo? Jao, ja se izvinjavam svim gledalcima na ovom lagu. Odlučili smo ti, mi kao dragi gledalci smo odlučili ti ne oprostiti. Za šta? Nadam se da razumiješ. Pa, rekla si da se izvinjavaš zbog FPS-a. Ajde, 1v1, Blode. Okay. Čekaj! To apsolutno nije bilo fair. Nekaj da se sad nekaj... Ajmo mi gradit, neću ne. jedan, da si moram stvariti, sponati te stvari, ne da mi se to. Meni je ovdje sasvim okej. Pa ja ne bi da ti mene ubi, ja stvarno ne želim, imam 2 srca, molim te nemoj. Ali gledaj Blode, meni je najviše želja da tebe ubijem. Pa ubila si me već 47 puta! Nisam, nego 46. Jel to dobro, nije dovoljno? Dobro, kad će eto, biti dosta? Kad možemo reći, okej, okay, sad je dosta, ha? Kad možemo to reći? Kad možemo stat na loptu i biti, okej, okay, ovaj put je do... Vode, kad se vratiš, veruj mi, neću imati milosti. Neće biti milosti. Dobro, neće biti. Zašto bi bilo milosti, naravno? Apsolutno, neću ni trunčicu milosti. Da, pa zašto bi trunčicu milosti imala prema jadnom Bloodmasteru? Nije jadan, niko ne voli Bloodmastera. Tako je, svi me mrze. Ne, svi me mrzite i ja se s tim slažem, to je sasvim u redu. Onda okej, ako se slažeš, onda u redu. Ja, zapalit ću da sljedeći put kad dođeš ovdje. Nisi mi to trebala reći, ako to već planiraš iskreno onako. Znači, nemoj da se mešaš u moj dizajn kuća, okej? Okay? Neću, oprosti, a ja ću samo nadgledat. Gde si?
Evo, dolazim, dolazim. Nemoj doći. Ne, pa dolazim, ne brinca. Nema potrebe za time, Bloda. Ako staviš jedan kamen na moju kuću... Rekla si kamen. Kamen si rekla, somatik! Somatik, rekla si kamen! Kamen si rekla, somatik! Ja ne verujem. Rekla si kamen! Ja ne verujem. Ja sam ostala bez reči, dragi gledoci. Dragi gledoci, da li ste vi ostali bez reči? Jesu, da, da, ne možemo, da, i oni su ne možemo vjerovati ti da nisi, si to napravila. Ti nisi, dragi gledoci. Ja, Bloodmasteru. Da, nije jadan. Bloodmasteru, ti nisi, dragi gledoci. Kada ćeš to shvatiti? Ja sve shvaćam. Me ti gađaš, ne gađaš skajati. Sam ja to tebe pogodio? Da. Sa 5G tornja sam te gađao. Ajde, ajde, gradi. Ajde, sad, ja ću spavat, odspavat ću. Ja možete da mi nećeš dozvoliti da prespavam. Ne, slobodno, kod bradera. A ne daš mi znači ovdje, dobro. Tu ne smeš, da. To je istina. Eh, sad. Napokon mogu da izgradim svoju kuću bez smetnji i bez poteškoća. Ide mi kosa u oči, dragi gledoci. E, dragi gledoci, možeš li mi namjestiti slow mode na ovom ili mi reći kako jer ja nisam sposobna? Ja ću. Znači... Ova kuća će biti jako lepa i moderna, znači, imat ćemo ovako jedan moderan dizajn. E da, ljudi, ostavite like ako ste već ovdje. Da, ostavite like. Bloodmaster uvijek kaže da ostavite like nakon što ja endam stream, tako da evo sad je uspio da dođe do reči pre kraja. Da. Nemojte ostaviti like, ostavite dva like, tri like, tri like. Au, lajka. Čak tri. E, ovo se više ne može namjestiti. Ja sam zeznula. Šta se da može namjestiti? Pa ne može se staviti više slow mode. Zašto ja ne, zašto ja nisam sposobna? A, može se slow mode, okej. Okay. Aha, zato. Ovo. I ko je sad sad ovo dole? Da. Da li... To nešto od tebe eksplodiralo? Ne. Vjerojatno piramidi. Ja sam čuo eksploziju. Najvjerojatnije, da. Nema veze. Kog briga za piramidu? Da. Kog briga za piramidu? Mene nije moja. Unutra imam samo jedan super tajni chest. Cool. Okej, jel ti dalje gradi... Dobar dizajn si započala. Da, sam. E, probaj ovaj blok koristiti. Ne! Odeš direct? Dropaj mi ga, ne, ti ćeš mi taj blok dropati. No, okej. Eti. Znači, znala sam da ne bi ti nešto dobro uradio u životu. Da nemoj strijele troš bez veze, šta... Jao, dva srca imam, pa de! Šteta što nisi imao nula. To nije šteta. 1, 2, 3, 4. Oni misle da tvoja mašina zapravo radi, ha. Pa nije moja. Pa nije moja. E. Samo malo. Sad moja baza izgleda predivno, ljudi. Da, ako niste, ko od vas je nov, igramo na Spectral SMP-u. To je server gdje su samo youtuberi, tako da ne mogu vam dati IP, a kad bi vam dala IP ne bi mogli sa time apsolutno ništa da uradite, zato što je server whitelistovan. Igram s Bloodmasterom, slobodno se subscribe-ujte na Bloodmastera, to je on, istina. Aaaa. I trenutno gradimo bazu za mene, to je moju kuću, koja je od Irona. Ja mislim da je zaista lepa. Ko se ne slaže? Za sad od Irona. Zauvek od Irona. Ne sviđa mi se to, Blode. Jao, znači kad si kao one, kao
kao ne znam šta, kao neki rakun, tako dođeš i sve mi isprvrćeš i pobegneš čime vidiš. Gdje si Čubaka, ti si rakun, da znaš. Došao sam gledati, evo sad ću stvarno posmatrat sam, neću ništa, ajde, gledam. Shvatio sam da je moje ponašanje krajnje neozbiljno i mislim da zaslužujem... Mogla bi da te ubijem sad, mogla bi. Znam da bi mogla, nemoj. Pa daj, pa ja valjda zaslužujem ovdje biti, da gledam. Ne, ali dobro. Okej. Okay. Zaslužuješ, ajde. Ne, nemoj da... Pomognem? Jel nije dobro? Da, može donesi mi staklo. Jao. Ja ne mogu da verujem. Više nema milosti, znači. I ako mi staklo doneseš, neće biti milosti. E, ali možda sam lopatu da ti donesem staklo. Ne! A ne, stvarno mi treba lopata za staklo. Imaš svoju lopatu. Jer nemam, ja sam... Bacio sam ju Endu slučajno. Molim te. Ti imaš onu brzo, molim te! Ne, pa molim donesi sen, napravi si stone lopat. Napravi si lopatu od dijamanata na brzinu, molim te. Ne. Nakopat ćeš zemlju. Molim te, daj lopatu, snovatik, daj lopatu. Sam sekundu da pot... Molim te. Ne verujem ti. Hvala. Sretno uništavajući te blokove rukama. Snovatik, imaš li kakav problem? Trebamo o tom razgovarati, a ne se ljutit bez razloga ikakvog. Ti se na mene ljutiš bez razloga. Mi trebamo o tom lijepo razgovarati i ko odrasli ljudi riješit sve naše probleme. Dobro, i naše... slažem se, nedoumice. Dođi kod kreveta. Neću. Obećaj da nećeš pokušat me ubiti i oslijediti. Obećam. Šta obećaš? Da neću. Šta obećaš? Obećam da neću. Da nećeš šta? Da neću ubiti tebe. Ili ozlijediti. Ili ozlijediti. Čekaj sam da skupim 3 steka stakla da stavim da se peče pa da ti mogu postaviti blokove. Ne! Bode, dođi odmah da rešimo ovo. Zašto? Ja imam osjećaj da tebi u tvom naumu nije da mi to riješimo. Ja imam osjećaj da ti nemaš baš... Rešit ćemo mi to, nemoj da prideš. Ja mislim da tebi to nije u cilju da mi to riješimo. Jeste, Bode, ja ne, veruj mi, imaš... stani. Dođi, evo, imam vatromet u rukama, nemam ništa opasno, evo me. Okej. Okay. To je bila samo zezancija, Bode, vrati se, ajde. Vrati se, neću ti ništa. Neću ti ništa. Kaktuse! Spasi me, kaktuse! E, gledaj sad, Bode, ajde da razgovaramo o ovome. Zašto klikćeš ako mi ovom razgovaramo, kao? Ne. Čini ti se, dođi, Bode, dođi, pa dođi. Zašto ja ne bi došao? Nemoj da budeš tako, stvarno nije u redu. Ja neću doći, hvala ti na ponudi, Dođi. Eto. Dođi. Što klikćeš? Svatik, što klikćeš? Bode. Jao! Samo sekunda. Aj daj gradi kuću više, de pusti. Evo, ljudi svi govore Blood je bolji, pusti niko ga. Niko ne govori Blood je bolji, niko. Ljudi, ja govorim. 1300 gledalaca, ljudi, hvala vam što ste došli na moj stream. Ako želite da ubijem Blooda, napišite da.
Da, svi pišu da. Svi pišu da, dođi. Doslo, još nije to bilo na streamu, ajde, gledam ajde, stream. Ajde, Blode, dođi. Blode, dođi. Pa što beš, šta da mi daje još vatrometa? Aha, treba ti vatrometa, da, bilo bi, dobrodošli bi bili vatrometi. Mhm. E, a pogledaj koliko ti je durability na LI3, pas da ti ne pukne. Ne brini, skoro pun, ja mending. Daj mi, ma znam još mendinga, ali opet. Šta? Daj mi vatromete. Šta će ti to bez veze? Daj mi vatromete. E, onda ja od ovo sam stav da se peče. Ja želim svoju lopetu bazu. Dobro, moram da odem u posjetu tvoje baze na sekundu. Nadam se da imaš nešto vredno unutra. Blode? Da. Nadam se da imaš nešto vredno u svojoj bazi. A zabre dobio aeros. Jo, koliko mi laguje kad se približim ovom redstonu. Ne, nemoj me ubit, molim te me nemoj. Daj mi moj šavl. A kad mi obećaš da me nećeš ubit? Kad mi daš, ako mi daš šavl, imaš 5 sekundi da mi daš šavl. Jedan. Dobro, imam, gledaj koliko si mi ga uništio, alo. Šta to svira? Malo je rulet se pokvario, Markov. Aha, dobro. Idem ja do tvoje baze na sekundu. Da vidim šta vredno se nalazi u tvojoj bazi. Ovo, samo što ne umem da pravim fireworks. Ajde, idemo da pitam u knjigu kako se pravi fireworks. Možda knjiga zna fire. Ne, nisam otključila taj recept. Recept. Izvini. Evo kreću ovaj name tag, jel mogu? Možeš. Također ću ukrasti snowball, pošto sam ja snovatik. Jel mogu? Da. Također ću ukrasti jedan ovaj blue, jedan target, jel mogu? Možeš. Također ću ukrasti... Ti si svoj, znači, zatrpao, svoju bazu si zatrpao, ne moju. Svoju bazu si zatrpao... Blode. Molim. Daj, molim te, prokopaj. Nemoj ići sam onim putevima, tam su one druge neke mašine koje... Ja gasim ovo da se više ne peče, hvala lijepo. Slobodno ga ugasi, ja imam šavu, ja ću sebi ispeći. Dobro. A pošto ti ko voliš dirt, pomoći ću ti. Tako. Šta, ne voliš dirt? Pa dobro, ne moraš mi sad po cijeloj bazi baš postavljat dirt. Nije po cijeloj. Ima par. Jer ovo nije moja baza, ovo je Markova baza. Epa, komu je kriv što je tvoj prijatelj? Ja mislim da ti hoćeš neki rat započet, vidim ja. Ja protiv Faraona, pa nikad ne bi. Ja protiv Faraona, nikad. Možda ti budeš izbačena iz cvjećara. Pa ko će mi izbaciti? Faraoni, a? Aha, dobra fora. Pa, to je poanta. Dobra fora, ajme ti napravi fireworks. Čekaj da se maknem sav ovaj dirt koji mi je moj građanin postavio. Jao, ali to sve iron shovelom. Ja ti dam toliko puno diamonda ti dam u ovim ruletima, a ti nemaš ni diamond shovel. Gle, ja sam dobar farao, ne želim trošiti ove dobrote koje su moji podanici, moji građani ovdje podarili. Ja vidim ovdje neku korupciju, ljudi, da li se slažete? Građani. Ko pita kasni, malo, kasni, ne puno, šta? Ja imam svoj server. Ko pita da li kasni, kasni, malo, ne puno. Što je iza zavese? Pa... Prozor. Vani. Prozor, verovali li ne, iza zavese se nalazi. Oh, wow! Ljudi, uđite u moj Discord server, discord.gg/britishmango, pinovan je u chatu. Da, upravo ga je poslao iz Streamlabs. Ubi ga, rekao sam da te ubijem. Blode. Ne, nisu rekli, to je važno. Oni su meni rekli.
To je laž. Vode. To je laž. To je laž! Ti ne shvaćaš razliku između istine i laži, ili? Ne, ne. Ti moram objasniti. Ajde. E. Vidiš, kad ti pričaš to je laž, a kad ja pričam to je istina. Ja vidim puno, puno pogrešnog u tvojoj logici. Ti ne vidiš dobro onda. Blode, ja sam najbolji. Blode, napravi mi fireworks, ajde. Neću ti praviti fireworks, ubit ćeš me. Budi koristan, ostalo mi je samo 3. Ajde. To ti je i previše, iskreno. Molim? To ti je previše fireworksa za tebe. Koja ne zna tak letit, koja sam vejsta, bez veze i to. Ne već sam, Blode, daj mi fireworks i daj mi staklo, ajde. Neću. Nećeš. Dobro, ajde, oću. Evo, dolazi. Ajde. Neko napisao, slažem se sa Blodom, uf. Eto ti, jedna osoba se slaže, 3000 se ne slažu, eto ti. Sramota, ja sam duboko većina. Povrećena, niste većina. Au, koliko mi laguje. Jao, i dalje ostalo drta. Ajde ti dođi, daj mi to staklo, molim te. Evo, dolazim. Želim, svi imaju, znači svi na serveru imaju svoju bazu osim mene. Nemam ja. Ti imaš tu s Markom, ja nemam ništa, ja imam jedan čest tu, pored vaše baze. Pa jel baza, ti sad neki ljudi imaju pola česta. Dobro, ja imam 2 double česta. Eto vidiš kakva si ti, eto vidiš. Izvinjavam se, šta previše, to je previše, a? Da. Šta ti moram dat? Moram ti dat fireworks i... Staklo, okej. E sad ću napraviti fireworks. Hvala ti, Blode. Specijalno za tebe, oni što malo kraće lete. To nije baš lepo tebe. Zašto? U redu, zanemarit ću. Hvala ti. Nema na čemu, zapravo ima na čemu, ali je dobro. Evo, dolazim sa tonu stakla. Ali tačno jedna tona, meni treba tačno jedna tona. Ne znam, treba otići na internet i istražiti koliko je jedan metar kubni stakla. Istraži. Neću. Dobro, onda ništa. Dobro, onda ništa od stakla i od letenja. Ipak mi možeš dati stakla. Aha, mogu, jel da? Da, ipak mi možeš. Ne moram ništa istraživati. Pa, bilo bi dobro, ali ajde, oprostit ću ti ovaj put. Okej. A samo ovaj put, da se razumemo, Blade. Okej, evo mi, gdje si? U moj bazi. Evo ti staklo sam ti tu vani ostavio. Hoćeš još? Da mi ne laguje server, ubila bi te, da mi ne laguje, da nemam 2 FPS-a. Blode. Molim. Ajde, daj mi lepo staklo, dropaj mi staklo, nemoj da mi ga postaviš. Ne, nemoj to uništavati, imaš silk touch. Ja nemam silk touch. Ja nemam silk touch. 14 stakla! Pa dosta, jesi ti tražila staklo ili nisi? Ti si rekao da imaš tonu, još si... Ovo nije dovoljno, Blode. 14 kubnih metara stakla je oko 1 tonu. Blode, meni ovo nije ni pola dovoljno. Ja ti fireworks izvoli. Blode, dobro, dao si mi 3, a 64, dobro. Mislim da si mi dao 3 fireworks i bila sam duboko uvređena. Dobro, Blode, sama ću si naći staklo, u redu je. Ne, peče se još puno. Ne, u redu je. Peče se još 4, evo 4 stakla. Super, 4 stakla. To ću ti sad donijeti isto, da. U redu je, nema potrebe. Nema potrebe, zašto nema potrebe? Nabavit ću si sama stakla. Što je stakla? U redu, Blode, sve okej. Ajmo biti iskreni, nećeš. Evo, već sam si ispekla, idem sada si ispečem. What? Već sam si ispekla, idem sada si ispečem. A s čime ćeš ispeć me, baš zanima. Sa pećnicom. Okej, o, pa evo ti 20, dođi. Pa, ti... Sleti... Ja olagujem i imam 2 FPS-a. Eto. Dosta. Hvala ti, ovo je malo bolje, malo si se popravio. Hvala ti, evo sad ću još donijeti. Blode, svi žele da igramo von mi von.
To niko ne želi, to su sve laži. Mislim da mi 22 neće biti dovoljno. Misliš, a? Možda. Ja želim, ja želim postaviti jedan blok stakla. Ne. A molim te, evo ti točno pokaži gdje. Evo stavi dirt na to mjesto, uništi i ja ću staviti točno tam staklo. Već je postavljeno svo staklo. Ja bi još postavio. Ne. Okej. Okay. Ja sad treba uništiti svo ovo staklo koje si postavio. Ja postavio. Ko drugi? Rampa. Ne, rampa nije postavio to staklo. On je postranio. Ja mislim da to nije istina. Zašto si napravio staklo u boji? Ja ću sav durability s armora da ti sku... Ajde ti to uništi sad. Koje? A, oprosti, evo. Kako udara zrak. Pa kad si brz. Jedan zrak. Ti si brz, a jedan 2 FPS-a, tako da izvinjavam se. Jedan zrak. A da smanjiš možda čanke, ali tako nešto? Ok. Ne želim. Cool ti je kućica za sad. Jo, toliko mi lagu da ne mogu da smanjim čanku. A na streamu ne izgleda kod da ti toliko laga. Meni puno laga, možda do streama. Zato što streamujem. Moguće, ko će ga znati? Svi žele von vi von vlade, mislim da je red jer da ih da ispoštujemo njihove želje. Okej, okay, samo malo. Sad čekaj, evo, ja ću ti dati ovdje predlog za kućicu, ali stvarno će biti dobar, okej? Okay? A ja želim... Tako okolo, jel da je to dobar predlog? Ja želim von vi von vlade. Zašto? Jo, koliko mi laguje, pa šta je ovo? Pa neću, onda ću te ubiti, onda ćeš ti biti, a lagalo mi je pa zato. U sljedećem streamu 1v1, ako bude 3000 lajkova. Samo sekunda, jao, ceo kompjuter mi laguje, šta je ovo? Eto ljudi, sljedeći stream idemo 1v1, ako bude 3000 lajkova. Eto ljudi, 3000 lajkova, inače nema 1v1-a. Da, al računat će se i s ovog, ovog streama lajkovi i kad video izađe. I video će biti vjerojatno kraća verzija, pretpostavljam, jel' tako? Ne. Ne, duža verzija. Duža. Nisam te slušala, ali da, duža. Jao! Ma ne, šta sad? A šta sad? Sad dirt. Stvarno postavljam blokove. Dirt, da, vidim da postavljaš. Samo sekunda ljudi, ja moram da izađem i uđem iz Minecrafta. Gledat ćete mene, zdravo. Ne, zapravo imam ovo što mi je napravio Begluk. Čuješ se, mislim da se čuješ. Čuješ se. Čuješ se. Piše be right back i... Sam se ja čujem u be right backu. Ćao ljudi, čao ljudi. Ja sam ovdje glavni. Tu Snovatik nema. Ona se ne čuje i ne mora se čut. Ja sam glavni. Ja sam glavni. Ja najbolji. Blade, ajde uništi cijelu ovu kuću što sam izgradila. Dobro, evo Snovatik. Prebacila sam sad da se čuvi. Ja rušim cijelu kuću. Nemoj da rušiš. Rušena. Blade, ako dođem na server i nešto je promijenio, do kraja života ću te juriti. Mm-hmm. Znači, ceo server će te juriti. Okej, okay, razumljivo, ali nisam ti ništa dirao, stvarno. Verujem ti. Evo ga ljudi, vratili smo se. Minecraft, dobar dan, gospodine, evo ga. Kako dobro, 2 FPS-a. Jel, kako to staklo postavljaš tamo? Jel da? Vlade, gdje si? O, vidi Iron. Ne. K
baš mi Irona trebalo, da još malo da se izmajnam. Dobar Iron, idemo. Dobro, ja odustajem. Dobro, nemoj odustajati, evo vraćam. Ne, sve na mjesto vraćam kako je bilo. Ne, vraćam ne, sve ne, ja na mjesto. Ja sam odustao. Ne, nisi. Jesam. Au, ovo nije ovak bilo. Svi igraju ovu tvoju lutriju koja ne radi. To nije moja lutrija! To je Markova. To što se vrti. Ko je? Što se vrti. Aha, ova. To je moja, da. Čekaj da vidim. Ti si tamo, a? Da. A ne vidim te tu. Pa nisam baš skroz tamo. Oni žele... Ali ti kužiš da košta jedan iron blok da bi dobili jedan iron. Jo ne, Minecraft mi se prizva. Zašto ja čujem plesanje blokova? Čini ti se. Snovatik, ajde makni to sve. Makni to. Snovatik, ajde makni sve. Makni. Da li došlo vrijeme za naš fun bibon? Čekaj, samo sekunda. Prebom mi bono moram da... Više ćete saznati u sljedećoj epizodi. Pa... Ne. Da, evo sat vremena je stream, točno za sljedeću epizodu. Moramo za kraj. Vode, ajde, jedan moj bono za kraj. Da vidim, ajde. Doći, ovdje bolno je on, doći. Dobro, ali nemoj sam stvari uzimati jedno drugom. Naravno, vratit ću ti. Ne, nemoj uzimati uopće, sam doću i pokupiti. Važi. Daj si spreman. Jesam, sam da odem dolje, spawn si postavit. I tebi isto savjetujem. Ne, ja znam, ja verujem u svoj spawn. Okej. Aktivije, znači ništa, onda sad, ne treba 3000 lajkova biti, bit će na 1400 lajkova. Sada će biti, ajde. Pa sad je 1300 lajkova, valjda možemo izmust još 100, još 100. Neću. Bloodmasterom. Molim Bloodmasterovo. Doći na 1v1. Sekunda, pričekaj, pa nemoj biti bezobrazan prema meni, baš ne cijeniš me ni malo. A šta smijemo koristiti? Bow? Da, ne? Sve je dozvoljeno. Apsolutno sve, šta god! Da, ajde dođi. Okej, onda... Osim pomoći drugih. Ajde dođi, ja sam spremna, šta se ti spremaš? Ja sam spremna. Nema pripremanja. Spon sam se postavio, ajmo. Daj se spreman, 3-4 sad. Da. Jao ne! Jao ne, Snovati! Ja tebe ne vidim od laga. Jao, molim te, nemoj! Jao, Snovatik, molim te, nemoj me ubiti! Ja ne mogu te pogodim od laga! Jao, Snovatik, ne! Blode. Zašto si me skoro ubila? Jao! Blode, brani se, ajde! Branim se, jao, vaa, Savin Goldene. Pa Blode, brani se! Ne, nemoj Snovatik, jao! Pa brani se, gle! Jao, ja sam pojela Enchanted Golden jabuku. Ja želim da se ti braniš. Blode, čekaj. O, dobro. To vas sam te da kažem da možemo razmisliti o ovome. E, ubila sam te Bloodmasterom. Svaka čast, čestitam, ubila si me. Bloodmaster was slain by Snovatik using Bloodmaster. Eto, super. Ubila si Blooda Bloodom, eto, dobro ti je rekao. Ajde.
Dobro, kao što vidite, ja sam bolje u Bodli Vonu, nemam veze što Bod nije koristio svoj mač. Jesam, koristio sam mač. Daro si mi rukom većinu vremena, ali u redu. Ma, to je slučajno bilo. Eto, GG. GG, svi pišu GG. Eto, svi pišu GG zato što je bio dobar. Imali smo muziku u pozadini. Ako, smo imali zato sam izabrala ovo mjesto, zbog muzike. Odlično. Eto. I to je bilo to, ljudi, za ovaj stream. Ako vam se svidio, ostavite like, ostavite komentar. Posjetite moj Discord server discord.gg/britishmango. Piše mi dva ocjenite kuću, ocjenite kuću sa ocjenom 5. Čekaj, ajde još jednom, samo sekunda. Pet. Još jednom da prođemo do kuće, samo da vidimo kako izgleda. Ajde. Ja ne mogu letit više jer mi je potrošena elytra, nažalost. Au, valjda moje nije. Jao ne, lagujem. Jao ne, ne vidim gde sam. Dobro, živa sam. Moja elytra low, tako da ja ću skloniti ih sa sebe. Najbolje, da. Evo moja kuća, ljudi, moja baza. Bilo bi bolje da Budmaster nije uništio pola baze, ali u redu. Tako da, hvala vam što ste gledali ovu epizodu livestreama. Uđite svi na moj Discord server, pinan je u pinovanoj poruci u chatu.